ono što smo do pre 20 godina smatrali bizarnim i prostačkim da bi se prikazivalo na TV-u, sada je postalo sasvim normalno. Sve te šokantne prostačke stvari mogu vam uzeti pažnju i zabaviti vas na neki način, ali vam ujedno vaš um puni mentalnim smećem. I to ujedno truje vaš duh. A ako smeće ubacite unutra, ono će morati i da izađe napolje u nekom trenutku. Ako često gledate programe gde su ljudi neverni u svojim vezama, ne čudite se ako i sebe jednog dana ugledate u istoj takvoj situaciji. Ako gledate programe gde su ljudi nečasni, podvaljuju drugima iza leđa, rade sve što god mogu da bi se probili, to sve ulazi u vašu podsvest. Malo po malo postajaćete sve više prihvatano od vas. Ono što se dešava je da vas čini bezosećajnim prema takvim događajima i prizorima, jer se dejstvo prvobitnog šoka prema takvim sadržajima vremenom gubi. Pre nego što i budete svesni, zateći ćete sebe kako kažete, pa to i nije tako strašno. Pre nekoliko godina, jedan uzoran student u Americi hladnokrvno je ubio troje svojih kolega i ranio puno njih. Pošto nije imao kriminalni dosije, čak nije zabeleženo ni njegovo agresivno ponašanje, svi su bili šokirani i zaintrigirani kako je tako olako mogao ubiti troje kolega. On je rekao da to nije bilo teško jer on ubija svakog dana. Naime, u video igricama koje je godinama igrao i u kojima je svakodnevno ubijao virtuelnog neprijatelja, postao je bezosećajan za ubistva. Linija između nerealnog, to jest virtuelnog i realnog, je postala sasvim zamagljena u njegovom mentalnom svetu. Zato napravite analizu programa kog gledate. Analizu onoga šta slušate. Kakvu vrednost ima sve to čemu se izlažete. Da li vas to uzdiže? Da li je to zdravo? Da li vas inspiriše da budete bolji? Ako nije tako, napravite neophodne promjene i ne hranite se smećem. Ako gledate film na televiziji, to vam je kao da pozivate ljude iz tog filma u vašu kuću. Pitajte sebe, da li želim ovakve ljude u mom domu? Da li želim da čujem sve njihove tajne? Da li želim da slušam o njihovom prljavom vešu? Neki sadržaji na TV-u su najniže vrednosti. Ljudi se sukobljavaju sa članovima porodice. Ljudi se postavljaju u najbizarnije moguće situacije. Postavljaju im se intimna i bizarna pitanja. Posmatraju se varanje supružnika. Sve podsjeća na saobraćajnu nesreću kad svi žele da se zaustave i pogledaju šta se desilo. Učinite sebi uslugu i držite se što dalje od takvih programa. Recite sebi, ne, hvala, ja nisam kanta za đubre i neću sebe da hranim najnižim sadržajima jer se samo bezumnici hrane đubretom. Život je previše kratak, a vaše vreme je previše dragoceno da biste sebe hranili ičim drugim do onim što vas nadograđuje i uzvišava. U psalmu Davidovom piše, odvrati oči moje da ne gledaju ništavila. Kad god uključimo TV, trebalo bi to da kažemo kao molitvu. Bože, odvrati moje oči da ne gledaju ništavilo.